Gdje ste Raja? Šta ima? Šta se radi? Evo ovako, ovo je klip jedan. Jedan lud klip. Ovo je bosansko roštiljanje. Gdje ćeš napolje roštiljati, evo te po zimi. Zima napolju, ba, kiša pada. U kući je najljepše. Zapalaš sve roštilj, vatru. Ne da je daj ti nama kobasice. Da je malo razloži. Čuje moj što? Eto ga. A čije moj? Stani. Eto ga gor, eto ga gor. Gdje? Eto ga gor. Aha. Eto ga. Jebo majko, lipaš nemam sebi stava napraviti. Sine, oj, vatra ova gori, aj što gori Evo, nije. tebi jedna. To, sine. Ona je zmaj, Ja, eto. vidite kako nju ljubada, Gleda. Ja, vidi, pravo ko mazak. Ja, čije ovako sad ide? Tako, ja. Da. Smijete se, a? Jebe, Ivana. Gledaj. Jel dobra? Oj, gledaj, već je pocrla i koliko ima katrana. Otvori prozor. Ništa ne otvaraj, ništa. Ovo je klip. Sine, pa te čekaj, polako. Jebote, sunce. Jesi je raspuhu. Ti si raspuo, polako, jebote. A žar se to sine peče, jebote. To je to. Tako i treba, na ranima vidite vatre vi. Kako mi to radimo poštenski, ja. Ta ti je bolan. Gdje si? Čekaj, ba, vodo van. Aj dođi vam. Dođi kasnije. Stani, bolan. Gdje sam ja ostavio jebem ti ormare? Evo ono naše spreja, vidite, vidi. Onog našeg spreja, gledaj. Jaj, spreja naši. Šta ti je, volan, brat. Gledaj spreja, evo te. Joj, jes lijepo. Jaj, miline. Šta je? Ništa. Tako, Raja, ovo ti je roštiljanje na bosanski način. Probajte vi kokći, pa ćete vidjeti kako lijepo. Nije zima, lijepo griješ se kod vatri. Milina, ako ne vjerujete, sad ću vam pokazati u kuću. Sad ću vam pokazati u kuću. Evo vidite, evo kuća. Ormari. Kompjuter, sve. Evo đure dole. Prozori tamo. Nema ništa, ba šta ti je. Kako to? Đuro. Šta je? Roštiljaš, a? Ma evo malo okreći. Ujebote. Lako. Aj, jedem prst. Još prst u vodu. Pa neće, ja sam vatrostalni. Pričaš šta jebote. Aj je. Ja, jes dobra. Jel beto, da? Šta ti je? Probaj. Kakaj? Dobra. Idemo dalje. Gdje si, Raja? Šta ima? Joj, jes lijepo, jebote. Kako je lijepo, aj, milini. Šta ti je, Raja? Eto, nemojte vi probati to kod kući. Opasno po život. Ovo malo pocrnilo kod mene. Nema veze, pojdi je. Eto, mi ovdje smo, mi sada jedemo, a vi uživajte. Eto, pozdrav!